Poštovani gledalci, želim vam dobroveče. Ja sam doktorka Jasmina Spasojević, a vi gledate emisiju Hipokrat televizije Palma Plus. Večeras razgovaramo o estetskoj medicini korektivnoj, a moja i vaša gošća je doktorka Andrijana Novaković, stomatolog Doma zdravlja u Jagodini i doktor estetske medicine Vasilis klinike u Beogradu. Dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče, draga Jasmina, bolje vas našla. Hvala. Recite mi za početak, da li su to neke godine, posle 30 godina, otprilike se vide neki znaci staranja, ali tako, na koži i kosi? I kome je zapravo estetska medicina potrebna i da li je zaista potrebna ili je to trend postalo danas? Tako je. Znači, posle određenog broja godina zaista se vide pravi znaci starenja, ali prosto ne postoji granica što se tiče generacija. Prosto zavisi dosta od genetike, od načina života. Takođe imamo i mlade devojke koje sa 25 i 6 godina se podvrgavaju našim procedurama, ali takođe postoje žene koje imaju 40, to nije potrebno. Tako da to je zaista individualno, zavisi i od genetike, prvenstveno koje naglašavamo više puta, od načina života, režima, ishrane naravno, tako da kada sve to saberemo, tačno vidimo stanje lica. Da, a zapravo koje je to pravo vreme? Ja sam nekako napomenula da nakon 30 godina se vide ti znaci starenja. Tako je. Znači, posle 30. godine žene zaista dolaze kod nas i žele da odrade nešto za sebe. Međutim, imamo i mlađe osobe koje žele da nešto učine lepše svom licu. Ja uvek pričam jednu anegdotu kada su bile mama i čerka kod mene. Mama je zakazala čerku za konsultaciju, žele da radila je korekciju usana, ali ona iskreno nije želila to. Čerka imala veliku želju da to bude njen poklon za 18. rođendan. One su završile tako što su obe izašle i obe nešto uradile. Tako da nije ta estetska medicina kao nekada, da je sve to prenaglašeno. To je zaista sada umereno. I stvarno mi pratimo neke svetske trendove gde više nije uopšte aktuelno da to bude toliko naglašeno, ni usne, ni jagodice, već je sve to svedeno, prirodno i najbitnije je zaista nega pre svega. Naravno. Recite mi koje tretmane sve radite? Znači, prvenstveno radimo i hijaluronske filere, zatim radimo botulinum toksin, u narodu poznati kao botoks, radimo PRP tretman koji je jako popularan trenutno i najčešće se izvodi u našoj ordinaciji. Tretman krvnom plazmom koja je bogaćena trombocitima i naravno neizbežna mezoterapija kojom se radi i lice, ali takođe i telo. Jel možemo o svakom ovom tretmanu da popričamo? Možemo. Ovako, što se tiče hijaluronskih filera, konkretno filerima možemo naglasiti određene regije koje nama nedostaju. Naprimjer, kada tokom starenja, znači dešava se to da nama srednji masiv lica pada, sila zemljine teže čini svoje, a sada je taj trend, taj trougao, znači da su izažene jagodice, a takođe i brada. Ja sada jagodicama naglašavamo taj srednji masiv lica, podižemo meka tkiva koje su funkciji vremena pala naravno. Takođe, brada biva izražena koja je fantastična. Znači, to su neke mladolike crte lica, izražena jagodična kost, brada i sada je takođe jako popularna izražena vilična kost koja takođe predstavlja te neke znake mladosti. Takođe, nešto najpopularnije, što se najčešće radi, to su naravno usne. Znači, to je ono što mi naglašavamo da filerima usne vraćaju svoju jedrinu, svežinu, a ne izgledaju onako izveštačeno i ne mora svako baš da vidi da je nešto odrađeno, već da to izgleda jako lepo i naravno sa merom. A da li može i korekcija nosa da se radi? Može. Tako je. Ukoliko postoji udubljenje u korenu nosa, znači to udubljenje se popunjava jako lepo, rezultati su fantastični. E sada, ukoliko postoje neke promene, ukoliko pacijent ima problem sa devijacijom nosa, to je ipak za hirurgiju i takve stvari treba hirurški rešiti. Ali danas u 21. veku ljudi se jako, dosta ređe podvrgavaju hirurgiji, već se postepenim korektivnim merama dovode u ono stanje koje oni žele. Zapravo najbitnija je ta nega lica koju mi puno puta naglašavamo. Znači da je jako lepo prvenstveno žena bude negovana, a nakon toga da izrazi, znači da ima izražene usne, jagodice i tako.
Da. Pomenuli smo par puta filere. Šta je to zapravo? To je hijaluronska kiselina, da, tako? Da, to je hijaluronska kiselina, umrežena hijaluronska kiselina, koju zapravo mi i imamo u svom organizmu, u svojoj koži, u srednjem sloju kože, u našem takozvanom dermu, gdje u funkciji vremena dolazi do pada procenta hijaluronske kiseline. E sada, to je ono zašto kod žena brže opada taj procenat, kod muškaraca tokom života opada procentualno manje, tako da muškarci i žene u istim godinama izgledaju jako različito, to moramo priznati. Zašto je to tako? Pa prosto kod žena je drugačije. Nama je priroda dala ta, dokle god smo reproduktivne, znači dokle god traje taj proces, dok žene ne uđu u proces menopauze, znači ta hijaluronska kiselina se stvara i obnavlja, opada, ali i dalje postoji. Ali kada žene uđu u menopauzu, dolazi do naglog starenja kože. To je ono što žene naprosto primete na sebi, da u tom periodu stvarno drastično za nekih par mjeseci ostare. Pogotovo koža lica, moramo napomenuti i vrat, kao i dekolte, i naravno ruke. To je ono što često zapostavimo. Radimo korekcije na licu, na vratu, na dekolteu, ali ruke nam ostaju onako stari. To je ono što ne možemo sakriti. Ali naravno, korektivna medicina se bavi i filerima. Znači, koriste se hijaluronski fileri kojima se vraća jedrina i svežina ruku. Da. Recite mi, sa kojim najčešće pitanjima vam dolaze pacijentkinje? Pa, obično pitaju koliko će to da traje. Da. Da li boli? Znači, kada se radi bilo šta sa hijaluronskim filerima, nanosi se topikalni anestetik. Tako da je to znači? Znači, nanosi se anestezija u vidu kreme. Da. Znači, bilo da se radi jagodice, usne, ukoliko je pacijentkinja preosjetljiva, naravno je problem dati i stomatološku anesteziju, ali ja napominjem da to nije toliki bol, da to nije uopšte strašno. Više neka neprijatnost i osjećaj kada izlazi materijal, prosto osjeća neki pritisak, nešto se dešava. To je i dobro, prosto vidi i primećuje nešto drugačije. Sada također pitaju kako će to biti ukoliko prestanem da radim. Mi, hijaluronski fileri se resorbuju vremenom. To je nešto što je jako dobro. Znači, to je jedna prirodna supstanca koja vremenom u našem organizmu, kao što naša hijaluronska kiselina se resorbuje, tako se resorbuje i hijaluronska kiselina uneta injekcijno, tako da znači sve to prođe. A pa za koliko vremena, otprilike, da? Pa 9 mjeseci do godinu dana, kod nekih ljudi i ranije, zavisi, jako je, različito je bukvalno od pacijenata. E sada, jako je bitno napomenuti da se fileri nastavljaju, rade se, e sada problem je što uvek stavljamo manju količinu svaki sljedeći put. Znači, nije potrebno ponoviti istu količinu, već stavljamo manje jer se on uvek resorbuje, ali uvek neki deo ostane. Ukoliko pacijent ne želi više da radi usne, jagodice, ne želi da ponovi proceduru, to nikakav problem nije, već usne ostaju jedri i svežije, prosto ta koža je ishranjena. Ne dolazi do, često pitaju da li će se usne zbrčkati, to je onaj termin koji oni često koriste. Ne, znači usne resorbovaće se, bit će usne kao što su bile ranije, samo što će one biti u tom periodu dok je postojala tu hijaluronska kiselina ishranjene. Tako da, opet, bukvalno kao da smo za taj period, koliko je tu bio hijaluron, zaustavili starenje usana, i to jagodica, brade, prosto tog dela tijela. Da, da li postoje neka neželjeni efekti nakon urađene terapije? Naravno, postoje komplikacije koje se dešavaju. E sada, neke komplikacije su normalne. Normalno je da postoji otok nakon intervencije. Prosto hijaluronska kiselina deluje tako što vezuje vodu. Znači, jedan molekul hijaluronske kiseline vezuje 550 molekula vode. To je jako bitno da naglasimo da žene kada radi bilo šta od korekcije, bitno je da tog dana ostanu kući, ukoliko je to moguće. Prosto nije to neki otok koji je neprihvatljiv, već prosto treba mirovati. Zatim, mi 24 sata preporučujemo bez ikakve šminke. Znači, to je jako bitno, pogotovo kada se rade regije podočnjaka, regije usana. Također je bitno da se, znači, pacijenti kada dođu u kući, promene posteljinu, sve bude apsolutno čisto. Prilikom spavanja da menjaju, ukoliko smo radili jagodice konkretno, znači, savjetujemo da spavaju na leđima, nikako na levoj ili desnoj strani, kako se to ne bi nešto poremetilo. Prvih 24 sata, utrenutno
trenutku dok se vezuje vode, jer taj procenat vezivanja vode je najveći u prvih 24 sata, zato kažemo da je potrebno 2 do 3 dana da bi se videla realna situacija, prosto neke dve nedelje da bi se video potpun učinak hijaluronskih filera. Da li postoje neke kontraindikacije nekih žena? Kontraindikacije postoje isključivo, znači, trudnoća, zatim dojenje, takođe osobe koje imaju problem sa štitnom žlezdom, mogu raditi hijaluronske filere, ali kod određenih vrsta se fileri duže zadržavaju, kod određenog tipa oboljenja se prosto brže resorbuje. Tako da konkretne kontraindikacije za filere ne postoje, više su to neka prolazna životna stanja, tako da nazovemo kao što su trudnoće, dojenje, a nakon toga mogu nastaviti sa aplikacijom filera bez problema. Recite mi, koje je još od tako najčešćih intervencija koje traže? Pa, također rade botulinum toksin jako često. Znači, postoje bore koje može popuniti hijaluronski filer, a postoje bore koje prosto filer popuni, jako kratko traje i to nije trajno rješenje. A to su koje bore? Mimične bore. Znači, mimične bore, to su naše mrštilice, smelice, bore na čelu, bore između očiju, znači između obrva, tačnije glabele. To su bore koje isključivo ne popunjavamo filerom, nego radimo botoksom. Znači, botulinum toksin predstavlja jedini tretman koji je najbezbedniji tretman u svetu, koji radimo isključivo te regije gde potpunosti postižemo smanjenje mimike i time se blokira rad mišića i na taj način smanjujemo aktivnost samog mišića i boru. E sada, ukoliko su te bore jako duboke, potrebno je nakon botoksa koji se odradi, nakon toga je potrebno 7 do 10 dana da bi se botoks aktivirao, tačnije da bi potpuno blokirao rad mišića. Nakon toga, ukoliko i dalje postoji ta tetovaža bore, kako mi to stručno nazivamo, ona se dodatno popunjava hijaluronskim filerima. I time u potpunosti ispeglamo boru, kao što je ono što svi traže, znači mladoliko lice i ispeglane bore. Nekada, znači u nekim godinama, kada prosto žena nikada nije radila botoks u životu, mrštanje je trajalo 40 godina, jedan botoks tu može da smanje mimiku mišića, ali se bore ispravi isključivo hijaluronskim filerima koji se popuni nakon aktivacije mišića. A šta je zapravo botoks? Da li je botoks predstavlja, često žene odbijaju botoks i prosto dolaze kod nas i kažu, ja nikada ništa nisam radila i prvo što kaže, ali ne želim botoks. Znači, ja moram da apelujem na žene da botoks ne predstavlja otrov, botulinum toksin predstavlja zapravo lek. Naravno, kada se pravilno dozira i od stručnog lica, znači sve ove intervencije može da izvodi isključivo sertifikovani lekar, znači bilo da je to doktor opšte prakse ili stomatologije, znači jako je bitno da su to sertifikovana lica. Kada radimo konkretno botoks, ja uvek kažem da je to jedini način da se te mimične bore smire, da se prosto ispeglaju, zatim kasnije mi ih popunjavamo filerima, ali to je prosto jedini način. Ukoliko koristimo samo filere, to neće biti to. To nije taj efekt koji su one želele. E sada, kada govorimo o tome da li je botulinum toksin ili lek, on je isključivo lek. I opet kažem, kada je pravilno doziran, tako često kažemo i za aspirin. Ukoliko je aspirin pravilno doziran, 90% populacije koristi aspirin, ali ukoliko se koristi u nekim velikim količinama, pogotovo kod dece, znači, deluje je smrtonosno, tako da je tada u tom slučaju otrov. Da. Recite mi, kako se izvodi uopšte ta intervencija, ili je ona bolna? Ne, znači botoks je najmanje bolna intervencija i najkraće traje. Meni je omiljena, jako puno volim botoks, znači zato što žene nakon toga budu zaista zadovoljne jer su te bore stvarno ispeglane, kako bi to nazvali. Jesu odmah vidljivi efekti? Ne, vidljivi su efekti posle 7 do 10 dana, kod nekih osoba čak i do 14 dana. Konkretno kod mene, ja kada sam radila botoks prvi put, ja sam radila podizanje obrva, jer znači imala sam te neke spuštene kapke i meni je trebala veća površina za šminkanje. Tu su dva uboda u pitanju, igle veličine 4 mm, znači najmanja igla na svetu. Ubod je, mi koristimo također topikalnu anesteziju, znači anesteziju vidu kreme, ali nekada prosto stvarno i nije potrebna. Najkraće traje i prosto
budete jako, jako zadovoljni. Ja sam se bukvalno svakog jutra gledala, ogledala hoće li se nešto desiti, čekala, čekala. Kod meni je, eto, delovalo posle 14 dana, ali eto, imam pacijente kod kojih deluje i posle 5 dana, i posle 7 dana, sve je to zaista individualno. Da. A koliki je efekat botoksa? Znači, botoks traje jedini botoks koji sme da se koristi u Srbiji, to je alerganov botoks i on njegov period trajanja je 4 do 6 meseci. Nakon toga se intervencija ponavlja. Prosto nikada nismo ponovili intervenciju na 4 meseca. Čekamo da u potpunosti pusti mišić, pa nakon toga ponovimo intervenciju. Prosto žene same primećuju i prosto vide, neke radi na 7 meseci, prosto im treba vremena i tačno vide kada je taj trenutak da se to ponovi. Tako i za usne, zaista. I za PRP tretman, i za mezoterapiju. Tačno žene kada uđu u taj svet, kada počnu to da rade, prosto tačno vide kada treba to ponoviti. Ja moram da naglasim da je nekada estetsku medicinu i prosto sve ovo radilo isključivo, znači to je trend koji je nama stigao sa zapada, radilo se isključivo poznate ličnosti, ali sada to svima nama pristupačno. I zašto ne bi svaka žena to sebi priuštila? Ja uvek kažem, nama tako malo za sreću treba. Puno sam imala žena koje su radile neke male korekcije, prosto su krenule od onoga što njima zaista najviše smeta. I obično su to bile žene u srednjim godinama. Ja moram da naglasim da su mene srednje godine 40-a, 45-a, sve ranije ne. One su radile, imale su problem sa nazolabijalnim borama. To je ono što se prvo vidi i zaista dosta smeta. Jer opet kažem te, srednji masiv lica pada. Sila zemljine teže čini svoje. I sada kada mi to radimo, ja uvek savjetujem da nije samo problem napuniti boru. To definitivno je najlakše. Ja uvek savjetujem kada radimo nazolabijalne bore da uvek prvo odredimo jagodice kako bi naglasili taj naš srednji masiv lica, a kasnije ukoliko ostane i dalje taj defekt koji smeta pacijentu, kasnije dodatno popunimo. Jer prosto daje tu neku svežinu. Skreće pažnju, da kažem, sa tih bora, jagodice dodatno privlače pažnju, lice deluje jedrije, popuni se naravni podočnjak i prosto daje neki mladolik izgled lica. Tako da žene su jako zadovoljne. A da li se smanje te nazolabijalne bore kada se urade jagodice? Kako ne, kada jagodice prosto podignu. Tako da nije klasično popunjena bora, filerima već je podignuta koža lica zategnutija i onda ukoliko i dalje postoji defekt blagi, mi to onda direktno obrizgavamo u boru i na taj način popunjavamo i dobijamo taj neki mladoliki izgled lica kome konkretno težimo. A da li radite podočnik? Da. Da, podočnjaci se rade. Sada neka granica najranijeg, znači ja sam imala devojke koje su dolazile, koje su imali 21 godinu i 22, prosto kažem, ta granica se dosta pomerila, dok neke žene u 40. godinama nemaju takve podočnjake i takve defekte. Generalno mi savjetujemo od 25. jer tada kreće po pravilu nekom knjiškom, tako da naglasim, znači prva trećina podočnjaka pada od 25. godine, spušta se do 30. a zatim od 30. do 35. ta druga trećina i značajno umorne oči imamo od 35. godine do 40. i period kada žena ulazi u menopauzu, kada se ti podočnjaci jako produbljuju. Možda je tada i najbolje vreme za takvu intervenciju. Tako je, ne samo da se popuni defekt, već zaista žene koje imaju tamne kolutove ispod oči. Moramo da naglasimo da su tamni kolutovi posljedice jako tanke kože. Znači, koža se u predelu lica razlikuje po debljini. Oko očiju je jako tanka, tako da tu je veliki splet krvnih sudova koji ta koža tanka jednostavno se providi. Tako da to su oni podočnjaci koje mi svi imamo. I mlade, devojke i starije, kažem i muškarci naravno. I muškarci rade podočnjake, to moram da naglasim, da. Skoro smo imali ovako jednog momka, mislim, dečko je momak, bez obzira što ima 30 godina, koji je naglasio svoju viličnu kost, radi i blago, hteo je da popuni također nazolabijalne bore, ali smo radili jagodice, blago naglasili, on je bio prezadovoljan. Znači, također to mogu raditi i muškarci, ali naravno ne razlikuje se proporcije koje se radi kod žena, već apsolutno druga i također daje jedan mladolik i jedan izgled lica. A da li su moguće komplikacije kada se rade podočnjaci? Da. Pošto to osjetljiva regija, pretpostavljam da... Tako je, jako je bitno, to izvodi sertifikovani lekar koji će znati sa tim komplikacijama da se reši. Sada je toliko medicina napredovala da se za tu regiju koristi kanila.
Znači, kanila predstavlja tupu iglu. Da. Sam ubod na koži se vrši oštrom iglom, klasičnom iglom koju svi poznajemo. Mm-hmm. E sada, aplikovanje filera se vrši kanilom, koja je tupa igla, koja je njena funkcija glavna da ne cepa tkivo kao što radi klasična igla, već da potiskuje tkivo i tačno popunjava hialuronom to kako treba. E sada prosto kada žene vide kanilu, kanila je velika igla, da, to deluje jako strašno, međutim niti je bolno, niti je strašno i nama puno lakšava rad. I prosto i mi kada smo radili to prvi put, stvarno je strašno kada vidiš tako nešto, ali prosto ne, zaista je nama puno lakšalo rad i žene posle toga nemaju podlive. Podlivi oko očiju traju duže nego inače na usnama, jagodicama i bilo gde na drugom dijelu lica. Traju dosta duže i jako je teško pokriti šminkom. Često i kada se pokrije, deluje još gore. Da. Tako da kanilom postižemo dosta manje hematoma. To je jako bitno. To je jedna od komplikacija. To je jedna od komplikacija. Mm-hmm. Mislim, to je nešto što se dešava. Nije neželjeni efekat u smislu komplikacija, to je prolazno karaktera. Da, da. Također, za podrečnike konkretno koristimo posebne filere koje također vezuju vodu, ali u jako manjem procentu. Jer kada bismo u predelu podrečnika koristili iste filere koje vezuju vodu, žene bi sutra da imale onaj osjećaj, mislim, imali bi oni puffy eyes, to je onaj izgled kada imaju kesice ispod očiju. Naravno, regija je jako osjetljiva, radi se isključivo posebnim filerima, konkretno jedan jedini filer je certifikovan za tu regiju, tako da je obavezno njegovo korišćenje. Tako da, žene koje to rade, kod koga god da izvode, jako je bitno da im lekar pokaže koji filer koristi i na svakom fileru postoji jedna nalepnica koja je bitno da stoji u njihovom kartonu, da oni tačno znaju koji je filer korišćen, jer danas koristi se veliki broj kopija hijaluronskih filera, što je veliki problem. Tako da nekad mislimo ukoliko platimo nešto manje da ćemo bolje proći, da, ali obično ono što platimo manje, kasnije platimo mnogo više da se to ispravi, da se taj problem reši. Tako da je jako bitno da to radimo isključivo sa filerima koji su za adekvatnu regiju. A da li kod njih postoji određen period da imamo efekte i da prosto posle moramo ponovo da se podrobnemo? Da, znači hijaluronski fileri su prolaznog karaktera. E sada kada radimo, na primjer, jagodice, tu najduže traje, prosto koristi se filer koji je najgušći, tako sa najvećim procentom hijaluronske kiseline, dok kada se rade usne, podrčnjaci i ostale regije traje kraće. Sada, kada kažem da je jedna od najpopularnijih regija je vilična kost, prosto se ističe vilična kost i brada, tom regijom se rade posebni fileri koji sada imaju trajanje i do 3 godine. Tako da to je nešto najnovije u Srbiji, prosto revolucionarno da se fileri koji se resorbuju tako dugo resorbuju i da stvarno neko za svoju uslugu plati, ali to zaista dugo traje. I stvarno su to zahvalni pacijenti koji se vraćaju i budu oduševljeni, zaista. Da. Malo pre ste napomenuli da vam je botoks nešto najomiljenije što radite. Nisam vas pitala tu, da li tu postoje neke komplikacije koje mogu da nastaju? Postoje komplikacije koje se dešavaju prosto iz razloga kada to rade lica koje za to nisu sertifikovana. To moram da naglasim. Znači, nama je cilj kada radimo botoks mišić. Znači, bitno je savršeno poznavanje anatomije lica, tačnije muskulature. Znači, mi moramo znati tačno koji mišić blokiramo. Jer kada blokiramo rad jednog mišića, mi želimo da istaknemo rad nekog drugog mišića. Znači, moramo znati sav splet i pripoj mišića. To je jako bitno. Jer kada želimo da podignemo konkretno obrve, blokiramo rad jednog mišića, ali aktiviramo dodatno rad drugog mišića tako da se obrve, tačnije ug obrve, podiže i to izgleda na našem licu stvarno savršeno. I to je neka intervencija posle koje žene zaista budu zadovoljni jer slike pre i posle su stvarno drastične, prosto mimike nema. Da. Naravno, postoji sada aktuelan je baby botoks, znači to je botoks koji se radi u manjem razblaženju kada se smiri mimika, ali nije se u potpunosti uništila, prosto ima mimike, ali je smanjena i prosto sam botoks te bore je blago popunio. Tekstura kože je totalno drugačija nakon korištenja botoksa. A recite nam za najnoviji, verovatno su prvo bili fileri, pa onda kasnije možda mezoterapija, pa ne znam. Pa prosto, procedura koja se najduže koristi u svetu i najčešće izvod je botulinum toksin. Mm-hmm. Nakon toga su korišteni fileri.
Tačnije, fileri se prosto resorbovali. Pre toga postoji biopolimer i silikon koji imaju tu voluminoznost kojima želimo nešto da popunimo. To je nešto što je neresorptivno ili određeni materijali koji su poluresorptivni koje danas u 21. veku gotovo ni jedna žena ne radi. I one koje su to radile prosto nisu zadovoljne jer to je izgledalo jako lepo par godina i 5, 7 i 3 godine. Nakon toga se sve to promenilo. Prosto javili su se granulomi. E, sada postoji problem kako to rešiti. Nekada u retkim situacijama kada se to desi možemo delove gde nema tih granuloma popuniti filerom. Ali u većini slučaja potrebno je potpunosti izvaditi strani materijal, pa tek onda nakon operacije, moram naglasiti da se to isključivo operacijom vadi, nakon toga se radi hijaluron. Čak ukoliko često pitaju žene, ako uradim hijaluron, hoće li to izgledati previše, hoće li se to videti, ukoliko se pretera sa hijaluronom, žena želi povradi 1 ml, pa još jedan, prosto uvek postoji ta korekcija jer se koristi i hijaluronidaza, enzim koji brizgavamo direktno u mesta gde je hijaluronski filer kojim se on resorbuje. Tako da kroz par dana bukvalno kao da se apsolutno filer resorbovao, tako da možemo uvek iz početka puniti, ukoliko dođe do toga. Ali prosto mi pacijentima savjetujemo da 1 ml za usne je sasvim dovoljno za početak, jer pogotovo devojke koje nikada ništa nisu radile na svom licu, njima treba i vremena da se adaptiraju na prosto svoj novi izgled lica. A nekada se i pretera, pa onda to izgleda veštački. Da, ranije je bilo stvarno. Žene su radile i često su insistirale, ja to moram da naglasim, kad su usne u pitanju, ja bih samo gornju. I često ono što svima nama smeta, gornja. Gornja je izuzetno tanja u odnosu na donje usne. Sada neki svetski trend i generalno na tom je lica nam je takva da gornja usna jeste tanja od donje i to je ono čemu mi moramo da težimo. Ne ekstremno tanja, ali u procentima malo tanja je gornja usna, donje izraženiji. Sada kada radimo, ja, znači, prosto to ne dozvolim nikada. Znači, jako je bitno da popunimo gornju usnu, ali mi moramo i donju da osvežimo, da bi imali potpuni efekat, jer često imamo žene na ulici da sretnemo gde se tačno vidi da je određena samo gornja usna. Jer to je ono često dolaze i kažu, ali ja bih samo gornju. Tako da nećemo dobiti opet ono na čemu smo bili na početku, popunit ćemo gornju i blago osvežiti donju i time dobijemo apsolutno prirodan izgled sa merom. Koja je sledeća tehnika koja se koristi kod vas na klinici? Mi često izvodimo PRP tretman. Šta je to zapravo? PRP je sada, ja moram reći, najpopularniji i mi ga jako često izvodimo. Ovaj PRP tretman je tretman krvnom plazmom, obogaćenom trombocitima. Jako je bitno da se kaže, znači, pacijentu da nekoliko dana pre toga pije dosta vode. Generalno, bitno je da naglasimo da trebamo piti vodu. Često me one pitaju, a koliko to? Znači, ljudi generalno vodu jako slabo piju. Ne čajeve, ne kafu, isključivo vodu. Znači, smatra se da nekih 2-2,5 litre sasvim dovoljno dnevno, gdje žene ne popiju ni 2 čaše vode. To je jako bitno da bi mi u radu imali veću količinu plazme. Prosto veća količina plazme daje nama više prostora za rad. Što se tiče... Kako se izvadi uopšte? Vadi se krv. Znači, to je apsolutno vaša krv koja se vadi u posebnim epruvetama. Jako je bitno to također naglasiti, da su to specijalne epruvete koje se koriste isključivo za te PRP tretmane. Ona u sebi sadrže aktivatore trombocita. To je ono što ostale epruvete u klasičnoj laboratoriji nemaju. Mi ćemo svim epruvetama dobiti plazmu, ali plazmu za lice koja će imati efekta na naše fibroblaste i stvarno nahraniti našu kožu. To su specijalne provete sa, nećemo sada nabrati firme koje to proizvode, ali prosto je bitno to naglasiti ženama jer je taj aktivator trombocita jako bitan. Broj trombocita u samoj plazmi se zahvaljujući toj substanciji aktivira i bude 4 puta veći. I sa takvim brojem trombocita mi možemo stvarno dosta uraditi na našem licu. Znači, nakon vađenja krvi, mi kod nas vadimo krv. Da, koja je procedura uopšte. Procedura je takva, znači da mi vadimo krv i moram da naglasim da to nije ništa strašno. Mi koristimo baby sisteme. Znači, to je jedna minimalna trauma tkiva koja se dogodi. Prosto nisu to ni velike, ni zelene igle, to je ono što stalno pijete, to su baby sistemi. Nakon vađenja krvi provete se stavlja posebnu mašinu koja se naziva centrifuga, gde se krv centrifugira, to je određeni broj minuta, određeni broj obrtaja.
Znači, ništa posebno se tu ne dešava, osim toga da se krvni elementi odvijaju, budu na dnu eprovete koji su odvojeni posebnim gelom, a na vrhu ostaje krvna plazma koja je obogaćena trombocitima koje mi... koje budu u našem špricu kasnije i koje mi ubrizgavamo u lice pacijenta. Mm-hmm. Također, osim lica, možemo raditi vrat i dekolte. Sve više žena dolaze sa željom da rade vrat i dekolte, jer vremenom, jer mi kažemo lice je lepo, a šta ćemo sa vratom? Da. Znači, vremenom vrat stari također kao i lice, tako da se javljaju ono što mi prosto nazivamo u našem estetskom svetu, to su te brojanice oko vrata koje se popunjavaju i zaista budu fantastični efekti. PRP tretmanom se također radi i kosa. Da. Tačnije, pomaže i pospešuje rast kose. Kada govorimo, znači, kosa opada iz različitih razloga. To je jako specifična tema. Opada kako ženama, tako i muškarcima. I broj tretmana je jako individualan. Također je bitno dosta strpljenja. Znači, kosa ne opada odjednom. Kosa opada vremenom. Kada se mi odlučimo da rešimo taj problem, moramo biti dosta strpljivi i moramo, bukvalno, ti pacijenti bukvalno čekaju kada će se to desiti. Dlaka raste specifično. On ima svoje dve faze rasta. Prosto treba pogoditi tu fazu kada je aktivna faza rasta. Tako da mi često preporučujemo tretmane, nekada kombinujemo više tretmana, ne samo plazmu, već i mezoterapiju. Mm-hmm. Pritom je, ja moram da naglasim, pristup svakom pacijentu individualan. Prosto nekom je dovoljno odrediti samo PRP tretman. Da. Ja sam radila često devojkama nakon porođaja, to moram da naglasim, eto kao mlada mama. Znamo sve mlade mame koji je problem opadanja kose nakon porođaja, nakon prestanka dojenja, to je znači strašan problem kada odjednom opadne velika količina kose. Pogotovo predeli, znači ja moram da pokažem, znači predeli koji ostaju bez kose, kada mi vezujemo kosu, to se dosta vidi. Da. E sada, to je posljedica nekog hormonskog disbalansa koji se dešava u trudnoći i kasnije u periodu laktacije. Plazma tu dosta puno pomaže. Nekom je bio potreban jedan tretman, nekom su potrebni više tretmana, prosto sve to zavisi. Znači imam evo jednu mladu mamu koju sam radila bukvalno jedan tretman koji je nakon toga krenulo. A posle kog vremenskog perioda krene kosa ponovo da raste? Pa treba vremena, treba jedno 20-ak dana. Samo plazma, znači kada se radi lice, posle dve nedelje vidimo neke prve efekte, ali konačne efekte i plazma i njenu reakciju vidimo posle 20 dana. Neke tri nedelje su otprilike neki period kada mi možemo vidjeti neke promjene, gdje mi na tri nedelje moramo ponoviti još jedan tretman i tako bukvalno pravimo seriju tretmana gdje mi konstantno hranimo folikul kosi i prosto molimo dlaku da krene da raste. Da. Prosto, eto, ja sam imala tu situaciju kada smo radili i par tretmana i to je krenulo, imalo je puno dobrih rezultata, žene su bile jako zadovoljne, ali opet to je bio hormonski disbalans. Također sam imala devojku koja je imala 18 godina, koja ima konstantno, znači jako retku kosu, kao posljedica tog nekog hormonskog disbalansa gdje njoj ni mjesečni ciklus nije ni u dan danas, znači 18 godina, nije regulisan. Gdje smo mi radili seriju tretmana gdje se njoj izuzetno dobro pokazalo. Prosto terapija je bila adekvatna. Da. Dok, na primjer, ja pričam prosto čisto iz svog iskustva. Naravno. Imala sam jednog momka kome sam radila, znači momak ima problem sa alopecijom areatom. To je znači ono što često ljudi ćelave, odnosno gube kosu, na pečate. Da. E sada neko ima jedan pečat, dva, neko je, znači prosto te zone se proširuju. Budu manje, šire su koncentrično i prosto sve je ređa kosa, znači bukvalno ide do ćelavosti. Gde, kada imamo takvog pacijenta, jako je bitno da mi pogodimo pravu terapiju. I moramo tada kombinovati i mezoterapiju i PRP. Mi smo tada radili i plazmu i mezoterapiju i konkretno kod njega se pokazalo boljim mezoterapija. Ali opet potrebno je puno strpljenja. Mislim da ćemo prikazati neke slučajeve pre i posle. Ja mislim da smo sada trenutno na petom tretmanu. Prosto kosa raste, ali treba još dosta tretmana. Prosto minimum 6 mjeseci je neki period kada mi moramo raditi mezoterapiju.
Da bi plazma, se obnovila kosa potom. Tako je, tako je. Plazma se radi otprilike na 3 nedelje. Kada radimo u kombinaciji sa mezoterapijom, mezoterapija se radi na 7 do 10 dana. Konkretno, ja najviše volim da radim 7 dana, jer prosto tih 7 dana sigurno pogodimo, znači za mjesec dana makar smo jednom pogodili tu fazu dlake kada je ona aktivna i kada ona raste. Da. Znači, jako je bitno napomenuti da je to fantastičan tretman, da ima efekta, samo je bitno puno strpljenja. Znači, mi smo kosu gubili jako dugo, sada je potrebno dosta vremena da se ona obnovi. A kada radite lice, krenuli smo da pričamo o proceduru, kako se radi? Znači, kada radimo lice, znači, provetena mi je bila u centrifugi, završen proces centrifugiranja, navukli smo plazmu, e sada je priprema kože lica. Mi uvek volimo da pre same aplikacije ovoj plazmi, mi volimo da očistimo lice i to naši klinici praktikujemo čišćenje lica ultrazvučnom špatulom, čime, znači, najmanje moguće traumatično koliko to može biti, znači i za pacijenta i za lice, samo lice da ne bude crveno i upaljeno, mi očistimo lice ultrazvučnom špatulom, koja svojim ultrazvučnim vibracijama smanji i sam bol i prosto, verujte mi, lice samo posle tog čišćenja bude fantastično. Kada na tako očišćeno lice čistimo mitisere, nakon toga aplikujemo plazmu. E sada, na različitim delovima lica se različitim tehnikama aplikuje. Znači, možemo aplikovati određeni deo lica gdje imamo bore koje nam smetaju, naprimjer bore oko očiju, možemo puniti plazmu. Nazolabijalne bore možemo puniti plazmu. Plazma neće popuniti u potpunosti boru. To odmah da se razumemo, plazma tu, ona će poboljšati teksturu kože. Prosto aktivirat će fibroblase, stvorit će se neka nova kolagena vlakna. Biće drugačije, ali neće biti glatko i zategnuto. Prosto taj efekt ne. Plazma je jedna ishrana kože koju mi preporučujemo svima, i mladim ženama i starim. I prosto je to nešto što sada rade i poznate ličnosti, i glumci, i fotomodeli. Znači, bukvalno ne postoji. Čak plazmu mogu raditi i ženu toku trudnoće i u periodu laktacije. Prosto je to nešto što je prirodno vaše, iz vaše krvi, nema alergijskih reakcija, prosto nema nikakvih kontraindikacija, nema nikakvih neželjenih efekata, sem blagog crvenila koje se javlja kao posljedica prosto apliciranja iglom, jer nemamo čarobni štapić, imamo iglu. To je blago crvenilo koje mi nakon naše klinice koristimo i LED masku, koje koristimo konkretno crveno LED svetlo, koje nakon tretmana smiri i upaljenost kože i crvenilo, tako da se pacijent može vratiti svojim životnim aktivnostima bez problema, ali ono što ne sme da radi, to je to, znači da mi naglasimo da narednih 24 sata nema šminkanja, 7 dana nema saune, nema teretane, nema džakuzija, nema nikakvih fizičkih aktivnosti. Ja smatram i trčanjem. Prosto oni kažu, ne idem u teretanu, ali trčim. Ne, nema ni trčanja. Prosto ukoliko može... Zašto? Zbog čega? Savjetujete? Savjetujemo zato što dolazi do znojenja. Prosto kada bilo što radimo, znojimo se. Kada smo u zatvorenom prostoru, pore su nam otvorene. Naravno da postoji prašine oko nas, ali ukoliko radimo to van teretane, otvaramo pore, ali opet znoj izlazi i stiskujemo materijal. Mi često nazivamo plazmu suvim zlatom koji nam je jako potreban i ne želimo da taj materijal bude na mjestu gdje nije aplikovan. Tako da se savjetuje jedno mirovanje, znači te noći pacijent spava koliko može na leđima, bilo bi idealno i mi uvek pacijenta šaljemo kući sa jednim, znači nakon ubrizgavanja plazme uvek ostavim dovoljnu količinu da se premaže, da bude kao jedan zaštitni sloj koji bude blago zateže, bude možda i lepljiv, ne baš previše prijatan, ali to dosta puno znači da plazma koja je aplicirana u dermu kožu bude na tom mestu i prosto da lepo koža upije kako treba i da krenu svi ti procesi koji su nama potrebni da bi izgledali mlad. Da. Recite mi, da li posle nekog perioda ponovo ponavljate tretman? Da, znači tretman se ponavlja, radi se prosto serija tretmana. E sada opet sve to zavisi, sve to individualno. Ukoliko se radi o mlađoj osobi, može raditi na mjesec dana, može na 3 mjeseca, može jednom u 6 mjeseci. Prosto i pacijenti sami vide, tekstura kože je drugačija. Ja znam jer uvek im kažem da im broj telefona, slobodno se javite. Znači, tačno vidim posle 2 nedelje, to su neki prvi efekti, da prosto neko iz vaše okoline vam kaže, delujete mi odmorenije. To je onaj prvi efekt, to je ono što je svima nama potrebno.
koji dosta puno radimo, da izgledamo zaista sveži i odmorno, i to je ono prvo. Do 3 nedelje traju ti procesi u samoj koži, što je, kažem, aktiviranje tih fibroblasta, stvaranje novih vlakana, promjena same teksture kože. Kada se šminkamo, kada nanosimo kremu, prosto vidimo drugačije kože, mekša, baršunastija, prosto kažemo kao bebina koža, prosto stvarno zaista tako bude. I to je nešto što postižemo nečim apsolutno prirodnim. Ljudi koji nikada ništa nisu radili i ne žele, prosto ne žele da radi nikakve intervencije koje su veštačke, ne žele da unose nikakvu hemiju u svoje lice. Ovo je idealan tretman. Vi preporučujete ovaj tretman. Da, često se naziva i vampirski lifting i vampirski tretman. Ja ne koristim često taj izraz, ali prosto to je ono što mi vremenom radimo kroz nekoliko serije tretmana i prosto se stvarno dovede lice u ono što mi želimo, u stanje koje mi želimo, i nakon toga se to stanje održava mjesecima. I prosto nije bitno uraditi nešto samo jednom i mislite da ste time rešili svoj problem i nahranili svoju kožu jednom. Prosto koža lica se treba negovati i hraniti. Prosto znamo kako ruke često mažemo, često su nam ruke suve. Znači, kako naše ruke trpe uticaj spoljašnje sredine, i kada je hladno, tako i naše lice, bez obzira što je po ceo dan pod teškom šminkom. Svi koji radimo, šminkamo se preko dana, prosto, i koji se ne šminkaju svakoga dana, šminkaju se povremeno. Koža je izražena i sunčevim zracima, prosto sunce je, što ja kažem, ti zraci nisu kao što su nekada bili, sada se i često i na vestima vrti vest, znači ne savjetuje se sunčenje, izlaganje i sunčenje solarijuma. Također, znači to dodatno doprinosi starenju kože. A da li postoje neke bolesti ukoliko osoba ima, a da zapravo predstavljaju kontraindikaciju za ovaj tretman? Znači, autoimune bolesti su bolesti koje, znači, pacijenti takvi ne rade prosto takve intervencije, i ljudi koji su boleli od dijabetesa melitusa, znači šećerne bolesti, ne, prosto zato što to je veliki broj uboda na licu, a kod takvih ljudi su jako krti krvni sudovi i često budu inače upaljeni više nego što bi bilo ko bio, koliko god ima osjetljivu kožu. Često dođu pacijentke i kažu, meni je koža jako osjetljiva i ne bude toliko crvena kao što bi bila kod takvog pacijenta. Tako da se to prosto ne preporučuje. Da. Pomenuli smo mezoterapiju. Jel možemo da objasnimo šta zapravo znači mezoterapija? Kako se ona izvodi? Šta su brizgava? Mezoterapija je također jedan trend. Mezoterapija se jako dugo koristi. Prosto danas postoje žene kojima ja radim mezoterapiju, koje u poznim godinama dolaze, koje kažu od 30. godine radim mezoterapiju jednom u 2-3 meseca, prosto to je neka nega lica. Ja sam na te žene ponosna, to moram da priznam. Svaka čast, to su dame koje u određenim godinama izgledaju kako mi nikada ne bi rekli da one toliko godine imaju, prosto jako puno vodi račun o sebi i svom izgledu. Mezoterapija se koristi kako za lice, tako i za telo. Koriste se mezoterapijski kokteli koji mogu biti vitaminskog sastava. Znači, koristimo različite vitamine, minerale, gde vraćamo vedrinu i svežinu licu. Također je bitno napomenuti da također je potrebna ta serija tretmana, ta neka konstantna nega kože, nega lica. Također postoje i anti-aging mezoterapijski kokteli kojima mi zatežemo kožu lica. Znači, potpuno su različiti individualni tretmani, kako za osobu 25 godina, tako za 35, za 45, prosto posebni kokteli postoje. Danas se jako često radi biorevitalizacija. To je fantastičan tretman gde žene, to je ono što mi želimo, da danas nešto odradimo, a da već sutra izgledamo jedro i sveže i odmorno i prosto potpuno drugačije. Ova biorevitalizacija je fantastična, gde se koriste kokteli koji su pomešani sa neumreženom hijaluronskom kiselinom. Oni se unose u nešto dubljem sloju nego klasična mezoterapija, tako da se taj srednji sloj kože, taj derm, ishranjuje dodatno, i to je nešto što, zahvaljujući hijaluronskoj kiselini koja također vezuje, bez obzira što je neumrežena, ona vezuje vodu i odmah dobijemo tu hidrataciju lica, nama koža odmah ujutru, odmah sutradan, deluje lepo, odmorno, osveženo, i to je ono što čime zaista težimo. Da li je to dugotrajan efekat ili kratkotrajan? Znači, mi biorevitalizaciju moramo ponoviti. Prosto, divno bi bilo kada bi svi radili biorevitalizaciju minimum jednom u mjesec dana, ali prosto to zavisi također od finansija pacijenata, ali prosto oni mogu to ponoviti. Ne postoji vremensko ograničenje. Oni mogu za 7 dana uraditi opet, ali jednom u mjesec, mjesec i po dana, 2 mjeseca,
bilo bi idealno. Prosto da to bude jedna jedina nega lica, jer prosto sada često imamo žene koje imaju ožiljke po licima. Eto, moram da naglasim, to su ožiljci od akni. Da. Ne samo akne koje smo imali u pubertetu, koje su ostale, koje su tu zadržale, već su žene godinama išle kod kozmetičara koji su izvodili higijenski tretman čišćenja. Ne ulazim da li je to bilo adekvatno, generalno definitivno je bilo neadekvatno, čim su to jako duboki ožiljci koje je sada jako teško rešiti. Znači, često su to, ja čak imam par slika, možemo i prikazati pre i posle. Znači, mi smo to rešili PRP tretmanom, koristili smo to plazmom bogaćenu trombocitima, ali smo mešali sa mezoterapijskim koktelima koji pospešuju, znači, prosto stvaranje tog nekog novog tkiva da bi te ožiljci prosto bili plići. Znači, to su ožiljci preko 5 mm dubine, to je jako dubok ožilja koji je teško rešiti. Nekada je potrebno pre svega toga odraditi hemijsko čišćenje lica. Ja prosto kombinujem sve radove jer kažem, jako je teško sad imati neki problem i doći i kažemo sada bismo radili filare. Sve to lepo, ali hajmo prvo da sredimo lice, hajmo postepeno. Naravno. Znači nešto što ono prvo radimo, to je taj hemijski peeling, gde očistimo i uklonimo potpuno sve mrtve ćelije lice. Kada imamo novu kožu, zdravu, onda možemo na nju delovati da li ćemo mezoterapijskim koktelima, da ćemo plazmom mogućenom trombocitima, da li ćemo biorevitalizacijom, znači to su kokteli sa neumreženom hialuronskom kiselinom. To ćemo se dogovoriti individualno. Prosto bitno je da se kombinuju tretmani, da se sve proba, prosto vidimo što najviše lice odgovara i da se sve to na određenom vremenskom periodu održava. Prosto ne možemo očekivati usne se odrede jedno i one su lepe, da, zaista, jagodice, da, zaista, ali lice ne. Lice moramo konstantno negovati i hraniti da bi ono bilo jedro i osveženo. I lepo. Tako je, tako je. E sada postoji i oni koji žele da smršaju. Tako je. Dolaze često pacijenti. Ali ne može preko noći, jel' tako? Tako je, to je jako bitno. Znači, što se tiče mezoterapije, rekli smo kako se radi mezoterapija lica, tako se radi mezoterapija tela. Mezoterapijom se rešavaju i strije, i celulit, i da kažemo, te neke masne naslage koje nama smetaju. Ne može osoba koja je gojazna i koja ima preko 20 kg očekivati nešto od lipolize. Tretman koji se izvodi naziva se lipoliza, gde se ubrizgavaju lipolitički kokteli. Znači, to su enzimi koji u sebi razbijaju masne naslage i putem jetre dolaze njihove obrade i dalje se oni izlučuju van organizma. Da li je potrebna i fizička aktivnost, odnosno neki trening tokom tretmana? Da, postoje, mi pitamo pacijente, prosto postoje ljudi koji ne treniraju. Tada koristimo drugačije koktele. Ukoliko pacijenti treniraju i kažu nam, to bitno je da prvi 48 sati nisu fizički aktivni, a nakon toga se vraćaju svom treningu, svojim normalnim dnevnim aktivnostima i tada dodajemo poseban koktel koji je dobar i fantastičan, ali isključivo ako su fizički aktivni. Ako ne, to je bačen materijal i prosto neće imati nikakvu funkciju u njihovom organizmu. On pospešuje samo resorpciju masti iz organizma. Konkretno lipolize isključivo za pacijente koji imaju neki deo tela koji njima smeta. Znači, da li će to biti stomak, bokovi. Nekako mi držimo te dijete, mršavimo, gojimo se 2, 3, 5 kg gore, dole, ali uvijek ostaje jedan deo tela koji nama smeta. Jako često meni dolaze žene koje imaju problem sa bokovima i sa onim donjim stomakom, malim stomakom što bi mi nazvali. I sada, znači, to je stvarno zaista idealan tretman za takve pacijente koji budu jako zahvalni. Često pitaju da li treba raditi seriju tretmana. Mezoterapiju radimo seriju tretmana, serijski hranimo lice, dok lipoliza se može odrediti jedan tretman i to je to. Prosto lipolitik deluje, ima svoje vreme delovanja, kada prestane da deluje, on ne zavisi od toga da li ćemo opet uneti lipolitik ili ne. Prosto on je ispolio svoje dejstvo, završeno je i možemo raditi sledeći tretman ili ne. Merimo obim, da li butina, da li obim ruku, da li obim struka, stomaka i nakon intervencije, znači kada prođe 6 do 8 nedelja, merimo se opet. Sad šta je bitno da naglasimo?
u periodu kada nakon aplikovanja ili politika bitno da se pacijent ipak pridržava nekih pravila. Prosto ne možemo jesti palačinke sa nutelom i plazmom omiljene, ne možemo jesti punjene pljeskavice, ne možemo jesti brzu hranu, pice i ostalo, a da očekujemo da će se nešto desiti. Ja prosto želim onako svojim pacijentima najviše približen, kažem, kada se najviše topite, najveća šansa postoji da se opet i ugojite. Prosto ti receptori kad dolaze do pucanja maslinih ćelija, oni su najosjetljiviji. I ukoliko u tom trenutku, bez obzira što se mi topimo, lipolitik čini svoje, ako u tom trenutku se hranimo nezdravo, opet dodajemo i možemo nakon lipolize, ne prateći naša uputstva, da dodamo kilograme, što je strašno. Znači, ako se odlučimo za taj tretman, bilo bi lepo prosto da pratimo neke smernice. Smernice su sledeće. Znači, to je nešto normalno čega bi svi trebali da se pridržavamo. Gazirano pića nema. Da. Znači, Coca-Cola, bilo kakvih sokova nema. Generalno, alkohola ne. Znači, generalno se trudimo da izbacimo slatkiše. Ukoliko je to moguće, kako veštačke slatkiše, tako i prirodne, ukoliko postoji mogućnost da izbacimo voće u nekom narednom periodu, makar nekih 10 do 15 dana. Nakon toga jako je bitno da prosto budemo uobročeni. Znači da imamo doručak, užinu, ručak, večeru i prosto da bude to. Znači kada sednemo, ručamo, završimo obrok, nećemo pojesti ne znam koju količinu hrane, ali prosto da ne bude ceo dan nešto grickamo, uveče u 10 dogledamo TV grickamo, znači da negde posle 6 se ne jede. Prosto ja kažem, žene kada bi se samo toga pridržavale, ne bi se u suštini ni gojile, ali prosto da bi politik ispoljio svoj efekat i kada bi sve konkretno videli kako bi to jako lepo izgledalo. Također, mislim, imamo neke slike, možemo vidjeti posle, pre i posle. Znači, fantastično disciplinovano devojku sam imala, koja je, radili smo lipolizu stomaka, nakon porođaja, njoj je ostao stomak, nakon dva porođaja, to moram da naglasim, jedna hrabra mama. Mi smo radili lipolizu stomaka, nakon toga i bokova, gdje je ona dobila fantastičan struk, koji ona kaže, nije ni imala ni pretrudnoće. Ali je opet naglašao bitno... Ali se pridržavala verovatno svih tih saveta. Tako je. Ona je umeđu vremena počela malo i da trenira, sada je aktivnija. Mi smo odredili dva tretmana, nakon toga prosto ona je smatrala da nema potrebe da se dalje topimo. Prestali smo sa topljenjem i to je bilo to. Znači, prosto stvarno je bila zadovoljna jer pacijent može da skine zaista dobru količinu, ali politici zaista rade. Znači, to nije nešto da kažemo skinuće santimetar ili dva. To je 3, 4, 5, 6 santimetar. Prosto ne može neko ko ima par kilograma viška i neko ko ima 15 kilograma viška skinuti isto. Gde ima više masti, prosto više se i topi. Da, a kod koga savjetujete, a kod koga bi bila kontraindikovana lipoliza? Što se tiče gojaznosti? Kada pričamo o gojaznosti, jako je bitno da pacijenti koji imaju više od 20 kg u odnosu na onog što, kada radimo onaj naš body mass index, na osnovu toga prosto vidimo ljudi koji imaju body mass index preko 28. Znači, to je nekih 20-25 kg viška. Prvo moraju biti u nekom adekvatnom higijensko-dietetskom režimu. Kasnije kada mu uhvate neki svoj adekvatan režim, nakon toga mogu da koriste lipolitike i da se deo, opet naglašavam, neće pacijent smršati u potpunosti, već samo deo tela gde lipolitik amplicira, znači samo tu će smršati, lipolitik nema mogućnost migracije, znači neće bockati stomak, skinuti bokove, to se neće desiti. Znači imam delo isključivo na mestu uboda i moram da naglasim da to je intervencija koja je prosto najmanje bolna, jer kada dođu oni se očekuju i prvo pitanje je da li boli. Prosto to je masno tkivo, nekako najmanje receptora za bol ima. I se subkutano obrizgava. Da, direktno masno tkivo, pod uglom od 90 stepeni, tako je. I znači tretman koji nakon toga pacijenti budu otečeni. To je ono što kažemo, desi se hematom i često budu natečeni modri, ali sve to prođe u periodu od 7 do 10 dana. Prosto i velika količina lipolitika se ubrizgava, to bude nekada i 20 i 30 ml, prosto samo po sebi je velika količina za jedan stomak. Znači, kada pogledam pacijenta posle, obično i sutradan, on ima neki
pihtijast izgled stomaka, bokova, prosto to se prođe. Tako je, kreće razgradnja masnih naslaga, tako da je sve to prolazno karaktera, nemojte se plašiti, sve to prođe, koža posle toga bude lepa. I ono što oni pitaju, da li će ona posle toga biti opuštena? Ne. Ona, prosto ne smuša se to toliko, ne smuša on 20 cm pa da koža bude opuštena. Smanji se dovoljna količina da koža i dalje bude zategnuta. Opuštenost, fenomen opuštenosti kože prosto nemamo. Moram da naglasim da je lipoliza podbratka. Znači, prosto je to jedna zona koju bih htjela da naglasim, fantastična. I jako je zahvalna. Znači, pacijenti vide mladolik izgled lica. Znači, osim toga što u svom profilu nema više podbrade koja im izuzetno puno smeta, već imaju i naglašene, odmah dobijemo još jedan efekt, naglašene vilične kosti i naglašenu bradu. To je onaj mladolik izgled lica kome konstantno težimo i konstantno korigujemo i prosto više stvari jednim problemom rešimo. Da. A samim tim i podiže samopouzdanje i verovatno se bolje osjećamo. Kako ne, to su žene koje su jako zadovoljne nakon tretmana i prosto je kažem, to su pacijenti koji se uvek vraćaju, pogotovo kada se rade fileri, posle određenog vremena dodaju. Prosto znaju, pacijenti uvek odlaze nasmijeni, nešto su lepo učinili za sebe, vide promjenu na svom licu, e sada je samo bitno naći granicu. Znači, prosto one svaki put kada dođu, izlaze nasmijeni jer su napravile neki pomak u svom fizičkom izgledu. Da li je to i lepša koža lica? Znači, kada rade žene, na primjer, jagodice, usne, to je nešto što se prosto odmah vidi. Kada govorimo o teksturi kože, to je nešto vremenom dolazi, ali one takođe, posle određenog vremena vide pomak. I kaže, meni je koža zaista lepa, to ljudi u okolini zaista vide. I prosto više niko nije rekao imaš lepe usne, nego jao kako je lepa i negovana koža. To postaje imperativ 21. veka i meni je zaista drago da naše žene stvarno vode račun o sebi. Gde imala sam čast, jedna žena baš pre neki dan dolazila i htela je da radi PRP tretman i pričamo o tretmanu i ona kaže, ja pitam da li ste to ikada radili, znate li šta je PRP? Ona kaže, da, da. Kažem, da li ste ikada radi? On kaže, od pre 5 godina radim na svaki 3 meseca. Ja kažem, bravo. Znači, ja sam oduševljena. Prosto taj trend nije postojao kod nas u Srbiji, generalno na Balkanu, ali prosto žene, ja sam oduševljena njenom teksturom kože, žena koja ima, ja moram da kažem, 65 godina, prosto i dalje vodi račun o sebi. Tako da ta granica sa tretmanima ne postoji, da nešto se ograničimo na 18 godina, kao neka najniža granica, a granica gornja ne postoji, prosto žene vode račun o sebi. A ono što biste vi preporučili kao savjet, kada je najbolje vreme? Pa najbolje vreme, ja kažem, sve to je individualni prostor kada vi osjetite potrebu za tim, kada se misli na korekciju, na licu, kada govorimo o filerima, kada govorimo o botoksu, kada govorimo o nezi lica, prosto 23. 25. godine, to su neke godine kada osim čišćenja lica trebamo malo i nahraniti lice. Prosto je, kažem, mladi ljudi se često jako puno šminkaju. Naše mame, naše bake nemaju takvo lice, zaista zato što se žene u tom periodu nisu toliko šminkale. Prosto nama zapad diktira neki savršeni izgled, da smo svi konstantno uvek našminkani, naspavani, da lepo izgledamo, ali prosto to nije moguće bez velike količine šminke i naša koža to jako teško podnosi, trpi, da kažem, slojeve i slojeve šminke preko cijelog dana. Pogotovo žene koje rade. Radno vrijeme je 8-9 sati, još svi znamo dok dođemo u kuću, dok se neke naše obaveze završe. Prosto niko ne ulazi odmah u kupatilo i skida šminku. Prosto skinemo šminku pred spavanje. I to je ono što je problem. Naše lice je pod šminkom dug, znači prosto preko cijelog dana. I tako iz dana u dan, tako i vikendom. Kada mi kažemo sad da se vikendom nećemo šminkati, aha, ali onda ćemo otići negde, pa i tu trebamo biti lepe. Prosto konstantno smo pod nekom šminkom, koža je izložena raznim zračenjima, kako sunčevim, tako i veliki broj žena se dalje sunče u solarijum, ukoliko god se apeluje da to nije zdravo za kožu. Prosto žene koriste solarijum, ali generalno koža brže, mnogo brže stari nakon zračenja u solarijumu. Tako da često imam mlade devojke koje imaju 20-23 godine i kada vidim tu kožu, prosto ne mogu da verujem. Također te mlade devojke nemaju svoju neku dnevnu rutinu. To moramo da naglasimo. Nije i sve samo hajmo špric i igle, mezoterapije, biorevitalizacije. Mora postojati neka dnevna nega.
Znači, ne smemo šminku, znači, moram par stvari reći, znači, ne smemo šminku skidati blažim aramicama, znači, moramo imati neki blagi peeling koji mi skidamo, znači, to su gelovi za umivanje koji sebi sadrže granulice, koje blago peelingujemo, znači, skidamo tu nečistoću sa lice, nakon toga koristimo micelarnu vodu, nije bitno koji je proizvođač, prosto je bitno da uklonimo te štetne materije sa lica, a nakon toga mi smo očistili lice, otvorili pore, hajmo malo nahraniti. Da. Neka krema, prosto nije bitno da li ta krema košta 1000 dinara, par hiljada, prosto je bitno da vi nađete kremu koja vama odgovara. Kada govorimo o mladim osobama, bitno je da su to kreme koje hidriraju kožu, a kada govorimo o starijim kožama, starijem licu, ipak je onda potrebno malo više minerala, malo više nege. Ne može to biti samo jedna kremica koja se maže jednom dnevno. Također, pre šminke, bitno je jako podloga. Znači, puno njih, ja vidim, one dolaze kod nas, skidaju šminku, ja kroz razgovor sa devojkom vidim da one ne koriste ništa, da one puder može direktno na lice, tako da je bitno. Znači, podloga ne mora biti neka skupa, sada koriste se razni brendovi koji su stvarno zaista skupi, koji je jedna normalna devojka koja radi normalni posao, možda sebi to ne može priuštiti, ali može ta ista krema koju hidrira lice uveče, može i ujutru hidrirati. Prosto samo kada koristimo dnevnu i noćnu, noćna krema je dosta masnija jer ona ostaje na licu preko cijele noći. Nećemo baš noćnu kremu koristiti kao podlogu za šminkanje jer time ćemo dobiti efekt da naša koža izgleda masno, da u toku noći vidimo čelo koje se sija. Prosto nećemo koristiti noćne kreme za dnevnu varijantu. Ipak ne možemo jednom kremom sve pokriti. Samo malo nege, samo malo truda i možemo, verujte mi, zaista svi jako lepo i mladoliko da izgledamo. Samo je bitna nega i vreme. Na vreme sve. Naravno. Hvala vam najljepše na svim ovim savetima koje smo čuli večeras. Hvala vam puno na gostovanju. Bila mi je čast. Jako mi je prijatno ovde sa vama. Ja sam obustila pričala o svemu. Ja kažem, ja uvek naglašavam da nije potrebno izdvojiti jedan tretman i jedan favorizovati, jer zaista je potrebno prići svakom pacijentu individualno. Naravno. I prosto teško je lečiti neku kožu lice i negovati, korigovati samo jednim tretmanom. Nekad je potrebno više tretmana, nekad je potrebno više intervencija i prosto kombinovati tretmane. Mislim da je to pravi uspeh i onda dobijemo zaista ono što smo svi želili i želimo da težimo prirodnom izgledu, lepoj i negovanoj koži. Naravno, hvala još jednom. Hvala vama, prijatno. Prijatno. Poštovani gledalci, zahvaljujem se i vama što ste nas i večeras gledali. Čuli ste neke informacije i savete koje je doktorka podelila sa vama. Vidimo se sledeće srede sa novim gostom. Do tada želim vam prijatno veče. Moje ime je Spasojević Jasmina. Hvala na pažnji i ostanite uz TV Palma Plus.